Danas smo tu samo zbog vas i donosimo vam najnovije vesti iz sveta show biznisa. Dobrodošli u Estradne vesti. Najnoviji album Ace Lukasa, koji je nedavno predstavio Uspavanka za ozbiljne bebe, konačno je u prodaji. Pomoli se za novi dan, poljubi svoju lutku i spremi za let. Ne misli na mene, na uzaludnom putu da promenim sve. Pomoli se za novi dan, poljubi svoju lutku i spremi za let. Ne misli na mene, na uzaludnom putu da promenim sve. Album pod nazivom Uspavanka za ozbiljne bebe Ace Lukasa konačno je dostupan na svim prodajnim mestima, na benzinskim pumpama, u CD shopovima i preko digitalnih platformi. Na albumu su pored novih pesama i tri dueta sa Milicom Pavlović, Majom Berović i Danijelom Vranić. Osim ovog albuma, uskoro će se pojaviti i knjiga o životu Ace Lukasa, koju je pripremao Vanja Bulić, a publika može da očekuje i film i seriju, inspirisanu Lukasovim burnim životom. Nesumnjivo je da će njegov novi album biti jedan od hitova godine. Što srce nije hotelo, s Bogom dođite nam opet, da provedem noć sa tobom. Želja da me mine, a kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sluše, uvek si bila dno što gleda sa visine. Pozdrav gledalcima, DM Satan, čao. Pevačica Katarina Grujić planira da uskoro svoju publiku obraduje novom pesmom. Sve detalje saznajte u priči koja sledi. Neću da se muvam, samo bih da pijem, ali neko drugoj malini dočeg mi nije. Neću da se muvam, pusti me da dišem, i ti vidi da li sam tamo, ne vraćaj se više. Ona je poznata kao neko ko sve radi temeljno i pažljivo bira pesme koje uvek prati i zanimljiv video spot. Naime, pevačica Katarina Grujić je jednom prilikom najavila novu pesmu, koju je za nju uradio Ognjen Amidžić. Pesma je već snimljena, a spot je u završnoj fazi, odnosno, kako je istakla pevačica, ona i njen tim uskoro treba da otputuju na jednu destinaciju kako bi snimili poslednje kadrove ovog spota. A do tada uživajte u poslednjem singlu Katarine Grujić, Neću da se muvam. Alkohol. Neću da se muvam, samo bih da pijem, ali neko drugoj malini doček mi nije. Neću da se muvam, pusti me da dišem, i ti vidi da li sam tamo, ne vraćaj se više. Ja sam Katarina Grujić i veliki pozdrav za sve gledaoce DM Sata. Sutra od 19 časova budite uz vašu DM Sat televiziju i još jedno izdanje emisije Connection. Sutra vas čekaju nove priče, a do tada naravno uživajte u našem muzičkom programu i ostanite uz nas. Doviđenja!